Gorane, dođite samo nešto da proverim. Šta sam ja onako laički konstatovao, vi ćete da mi odavde voda dotiče, ali to malo. To je izmeštena da. Voda sa podignutim nivom u odnosu na postojeći vodotok da. Od tamo. Da. Ova. E, ta cev je suva. Čak se vraća voda, je tako? Vraća se voda, a to je na sredini negde asfaltiranog dela ovde na prilazu petlji. Oni su postavili kontrolnu šaktu koja nije povezana sa ovim vodotokom i ta kontrolna šakta izaziva zatvaranje i iz ove cevi odakle bi trebalo vaša kanalizacija da izlazi. Da. Evo pogledajte, da. ne izlazi ništa. Šta više, ova voda se vraća, tamo. Ima kontrapad. I šta policija kaže? Oni ljudi ne mogu pa ništa. Pa dobro, policiju smo mi pozvali čisto da ih obavestimo. Da ih obavestimo, jer ljudi su se mirno okupili i mirno žele da reše problem. Evo sad poslednje informacije, za 15 minuta je rekao da će da dođe taj predstavnik firme.